U jednoj idiličnoj porodici u dubini Balkana, otac i sin svakoga dana saznaju nešto novo jedan od drugega. Ćale, mogu da idem u Niš? Na kurac mi posjediš. Molim? Opalim te golim. Tato, će mi dadeš kintu za pljuge? Da kvobre mori. Pa za cigare? Uvalim ti kare. Tatice, kaži mi kako sam ja nastao? Jebao sam ti mater. Al, kako? Lepo. I u dupe, i u pičku. Ma što? Pa mi možeš kažeš od evoluciju. Evolucija je laža. Kako? Zašto? Jebal te Zvonko. Tata, jedan čika mi je danas radio mnogo čudne stvari. Pipkao me je i onda je... Smirioši se, znam sve, sine moj. Al, kako znaješ? Ja sam uplatio. Ćale, baki mnogo nije dobro. Na koga nije dobro? Baki. Turi ti ga svaki. Pa, na babu. Pipkao me i onda je... Ne, stani svetlo. Za kakvo bre pare da ti dadem? I... Kaži mi kako sam ja nastao. Molim? Ćale, baki mnogo nije dobro, nema ti. Ajde.